Monika, smislila sam nešto. Hajde da se igramo. Napravit ćemo ribolov na kojem ćemo upecati tvoje ajkule. Već sam pripremila bazen za njih. Gledaj. Da to radiš, Bella. Nemam vremena za igre. Ali svidjet će ti se, obećavam. U redu, hajde da probamo. Inače me nećeš ostaviti na miru. Šta je sljedeće? Jao da, zaboravila sam da nabavim štapove. Ne možemo bez njih pecati. Izvoli, ovo je za tebe. I šta da radim sa tim? Samo ponavljaj za mnom. Moramo baciti mamac i čekati. Zašto ne vuče riba? Ne razumem. Jao, mislim da sam nekoga uhvatila. To moram da vidim. Jao, nije loše. Počinje da mi se sviđa ovaj ribolov. Meni još više. Konačno sam probala tvoju bombonu. Hoću i ja da uhvatim nekoga. Šta je to?